posto za poslaniku zabavnu bajku. I pila mojemu što je bila moja baka. Molala je plot sve zadatke koje sam joj zadao. Ostanite do kraja videa da saznate je uspjela. Pozdrav gang, dobrodošli u novi YouTube video. Danas se radim u Amazingi. Bako, molim ti, jesi ti nekad radio sam? Pa nisam. Pa onda ćeš te od bobe mi naučiti. Prestara sam ja za salto. A jesi ti moje sisine? Aha. Ali izićeš na slobodni pad. Neću. Sužetom. Neću. Penji se na zid. Neću. Hoćeš. Neću. Hoćeš, pa idemo na trampolin. A šta mi daš da idem na visinu takvu? 50 kilo. Ti meni? Da. Još ću razmisliti da dođemo do dolje. Čelo! Ljubavima, ne treba meni ništa. A bude jako visoko, neću ići, ako bude malo, onda oču. Okej. Bako ima challenge. Hoćeš li se odraditi, hoćeš ići pješke kuće? A dobro, aj, potrudit ću se odraditi. Pa vi mene nagovorite na svašta. Valjda neću slomit nogu. Penja, što krenim da naučim baku salto, imate 3 sekunde da bacite like. 3, 2, 1. Sad kad se bazi like! Nisu bacili subscribe! Imate 3 sekunde da bacite subscribe. 3, 2, 1. Sad kad se bazi subscribe, možemo u video. Bako, kakve imaš ti čompe? To si ima tamazinga ovake. Ovake baš. Odakle mi? Pa kupit! Pa nemam novaca. Pa kamerama će kupit? Ajde, dobro, kupite mi. Šta da sad radim? Ajmo! Ajde! Dobar dan. Imate čarape broj 39. Čarape broj 39? Da. Imam. Jedan par? Da. Može. Ti već imaš koliko mi? Ne, to mi je za baku. Dobro, za baku. Hvala. Molim. Baku, sad si spremna, ima na trampoline. E, ček, ali nisi platio. Ja te uradim. Joj, oprosti, zaboravila sam. Joj, izvini. Okej. Nisi mi kupio majicu, sam si im kupio čarape. Pa ja uradim ovdje. A, ti si to od njih dobio. Joj, ja zaboravila. Oprosti. Baku, ako ti budeš uradio ovdje, dobit ćeš i ti. Ajde, brzo oblači te čarape, smrdeti noge. Zvarno ti smrde. Tvom tati smrde. Ne tvoji. Meni ne. Ne. Ajde, oblači. Nemoj da me sad ubiješ od treninga. Okej. Ja nisam mlada. Čini mi se od ove bake ništa, pres pola je. Evo, idem. Čovječe, ja imam 50 godina, nemam ja 20 više. Čekaj, a moj ruksak? Ja smijem ruksak nositi, ne? Ne. Ne? Čekaj. Ušto su dobre čarapice, baš su dobre i udobne. Odlično. Evo ga kamerman. Možemo? Daj peć! Ajmo na trampolinu! A nemoj me jako ubit! Prva atrakcija su trampolini! Ajmo, bako! Ajde! E, ima jedno pravilo! Koje pravilo? Da mi dvoje na jedan trampolin. Jedna osoba na jedan trampolin? Da. A zabrati će mi se u glavi koliko skačeš. Nagrijavanje skači! Nagrijavanje skači! Joj, ovo baš dobro, e! Pa ja sam sreć! A ja bi sa tobom! Čuješ ti mene? Dođi! Ne smiju dvoje na jedan trampolin! A dobro, ti si mali, dođi! Ne smiju dvoje! Bako! Molim, ljubavi! Jesi se zagrijala? Ma pregrijala, vidi, vruće mi je, vidi. Bako! Otpašće mi boja sa koca, koliko sam se pregrijala. Ja sam sve ponovo što ja radim. Ha, aj dobro. Sve mi je zadatak. Ne mogu ja to, ja mogu jedino na koljena. Ona na koljena. Ne mogu ni na koljena, imam giht. Može! Ako ja mogu, možeš i ti. Ne mogu, ja mogu samo ovako skakutat. I to je puno, e! I to je puno! Pa ne ti si pješke doma! Već mi se vrti u glavi! A sam ne ti pješke doma! Onda tamo gdje se odbijec! Ajde da vidim kako!
šta da radim. Djeca, a moram biti kod djeca, šta da radim s njim. Aj, probat ću. Geng, organiziramo prvi naš meetup. 25.5. U 14 sati. Dođete svi. Biće ludilo, radit ćemo lude stvari, dijelit ćemo Saurus Gang majice u Zagrebu, Kalčevićoj ulici, napunit ćemo cijeli Zagreb, sve do trga i to je to. Vidimo se, dođete svi. Vidim! Ajmo ovako. Nije to zbijanje. A ne mogu više. Potici i skoči. Tako. Ne. Pa ja, dost. Dođi ovdje. Dost. Kraj mene. Aha, kraj tebe. Dobro. I sada trči i... Aha, moram trčati ovako. Da, sada skoči. Tako. Ne. Aha, s visine. Da. Aha, ovako. Ovako. Pa ne mogu. Maka, mogu, mojte, ne trebam mislit, ne svak. Pogledaj, bako. Ovo je tvoj drugi zadatak. Ako ne si guzo. Pa to sam sad napravila. Ti mene zezaš. E, guzicom, a ne lezi. S guzicom. Dobro, aj, to mi nije problem s guzicom. Ajde. Ok. Da. A, ne si vidio? Da. Jel sam jedan čelič napravila? Da. Svaka čast. Zadnji challenge na trampolinima. Salto. To ne mogu. Pogledaj. To ne mogu. Može, može. Hoćeš da mi tlak skoči, ne mogu. Može. Nisam bila gimnastičarka, to ne mogu. I te spješke kući? A dobro, daj mi još jednu šansu, ali ne na trampolinima. A ću odustaješ. Ne odustajem, nego mi daj nešto drugo za zamjenu. Ali, okay. Ali ne na trampolinima, ljubavi. Znam, imam ideju. Šta? Ajmo ovako zajedno na ninja poligon. Šta ti je to? Pa vidjeti. Jel ne, samo jel nešto opasno? Ne. Visina? Ne. Dobro, ajde onda da vidim. Zadno. Jel moram skakutat ili? Da, dolje idemo ninja poligon. Jel moram i na ove lopte? Da. Ne mogu ja to. Pa... Odmah prekrižim. Ne, pokušat ćeš. Sada ćeš vidjet, ali ćeš pokušat. Prvo ovo. 1, 2. Vidi ovako kako uža. Jaj! Ne vredi, sad od dole ne vredi li ja me? Ma mogu to i ja, sad ćete vidjeti. Instruktor! Dođi, instruktore, dođi, dođi. E, a ti meni od dole drži ovo. Od dole. A dobro me drži. Jesi čuo? Da. Dobro me drži. Mako, pada što je mekano. Spuž me. Kud sad? Kud sad? Noga me na to. Stanem na loptu. Da. Ne možeš mi to. Ako mi pukne kuk, šta ću onda? Poplaš se. A? Aj siđi ak ne možeš. Bolje da siđem, jel da? Da. Pogledaj kak to je tvoj unuk. Ma ne možeš ni ti. Mogu. Pogledaj. Unuka ovdje. Je duga ovdje. Noga ovdje i samo i viza. I viza. Jaj. Pošto snage nemaš, idemo na zid. Kakav zid? Dođi, prati me. Deki, idemo penjanje na zid. Aj, aj. Pogledaj, sad ćeš prvo biti mene, pa ćeš ti. Pogledaj, ovdje prvo. Pa ovdje. Ovdje. Pa druga. Kako ovo uopće nije teško? Pa vidim. Nema se gdje ni uhvatit, vidim da nije teško. Ovako skrećeš kad više ne možeš. Ako ja uopće budem mogla počet. Jesi spreman? Da. Bako, ovako. Bako! Jel ovako? Da. I druga ruka na tu crvenu. Pa tu nema ona
Ti pored svoje mame i tate mene si našao čelinđovat. Nokta ću si polomit ovake lijepe. Pa to sam radio već tati i mami. Šta? To sam radio već tati i mami. Pišite u komentare kakve nokte imam. Taman mi ide uz frizuru, jel' tako? Bako, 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 bako! I ne mogu više. Možeš! Dost! Skoči, skoči! Dost! Nije, dostema se više. Bolemo odavde, skoči u ovoj spuštvo. Da ja vidim šta tu ima dolje prvo. Bako, ovak skoči. Ne tu, nego tamo. John Cena! Ne, od tu, nego tamo. Od tamo idi. A? Od tamo skoči. Od tamo? Da. Ajde. Ajde. Neću, ko zna šta ima tu dole da se polomim. Ajmo zajedno. Ajde. Ajde. Čekaj, čekaj, šta ćemo vikat, John Cena? O! O! Da. O! Kako je dobro, e! A ja petam sama. Ne, a sad ćeš me morati izvući odavde. Neće mi ni pomoć, ste vidjeli? Da izađem iz ovoga. Ajme, kolike spužve! Pašćeš. Bravo, super! Wow, baš je bilo zabavno! Sad kad je stok popao, idem skakat sa nekog zida, dođi! Ma ne idem više nigdje skakat! Ideš! Ne idem! Ideš, hoćeš iz pjeske kuće! E, hoćeš da polomim kuk? Pa šta ću onda? Onda ću se morat vratit kuć! Ne, dođi! Sljedeća tokća je penjane! Ajmo bako! Dobro znaš da se bojim visine. Pa dobro, ićeš na ove stepenice. Pa bojim se visine. Pa ove su male stepenice. I do ona, gled koliko je gornja ona. Pa dobro, to nije tak visoko. Ajde, dobro, prvi mi ti pokaži. Ajde, ajde, može, ajde. Ajde. Ajmo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Na kaj mi ti išu, vladi? Na stepenice. Prvo ja pa onda baka. Ti pa bak, sigurno. Da. Ajde ovo. Ruksak i ruksak. Mako, to nije ni strašno. Ajde, da vidim i to. Mala će te vući, ali dobro. Kako se spuštam, opet nazad ili me drugi spuštaju? Skočit ćeš. Skočim? Ne mogu ja skočit. Možeš dolje. A jesi zgodan. Šteta što nemam mobitel da te slikam. Et, ne možeš ni ti. Jaaaj! Možeš da ti ja pomognem? Ne! Imaš male noge. E, to je zato što ništa ne jedeš. I kako sad skočiš dolje? Bravo. Ja ne mogu na najvišlju. Bravo! Joj, pa da, ljudi, idem i uz nokte, i uz kosu. Poslije ovo mogu skakat s padobranom. Ovo pogled gore. Kuc! Banku! Tu stani! Daj mi ruku! Ha! Instruktor mora pomoć, jel' tako? Ideš na ovu! Ne idem. Ideš, ideš. Ajde, još za nju. Ima zadnja, zadnja, zadnja. Da, zadnja. Ajde zadnju obećajem, obećajem da je tu zadnja. Ali ja sam probala barem. Ideš kuć pješke. Opet. E, čekaj. Ali ja sam probala, ljubavi, barem. Ideš pješke kuć. Opet. Nisi odradila. Ajoj. Išli smo na jako teške stvari, sad idemo na jednu lakšu. E, te tvoje lakše su mi sumnjive. Sumnjive su mi te tvoje lakše. Aj prvo tebe da vidim, da vidimo će ja to ići. Ajde. 3, 4. Jaj, ovo je baš dobro, e. Ajde. Sada plati. Još to ovdje dobro. A, neću na tobogan. Ajmo. Dobro. Na duga. Ne idem na tobogan, rekla sam. Ideš, ide. Ne idem. Ja sam rekao da ja radim u Amazingi. Pa ti radiš u Amazingi, ali ja ne idem na tobogan. Ideš!
Ljudi, što ovdje lijepo. Ljudi, što ovdje lijepo. Pogledaj ovo. Ja, što je lijepo, gled staklo. Dođi. O, super. Dođi, kam. Baš je lijepo. Kam. Ne idem na toboga. Ideš. Ko ovdje gazda? Ti normalan, ba dejaj beš. Ne idem u tobogan da zaglavim ovaka debela beš. Ne. Aj ti se spusti. Ma tu nema ništa. Ti se spusti, ja idem di sam, odakle sam došla. Ne. Jel imam negdje drugdje za izlaz? Ajmo ovako da vidimo kako vozi. Ja sam odličan šofer. Sad ćemo vidjeti. Aj, dobro. E, a moraš mi objasniti kako se to čudo pokreće. To koji svemira nekakvi tanjur. Može. Ušta ovo dobro, e? Sad ću te pogazit. Samo dok skontam kak se vozi. Bam! Aha, viš da sam bolji šofer od tebe. E pa neću. Kak dobro ovo, jel da? E pa sad nisi. Baš je dobro. Nemojte da volam i da pjesma izlazi 15.5. Ćao! Like, svijak, gledajte da baku plemen! Sad će se plemenu, svi su lajkao, ja! Ajde. Malo ću te pustit, ajde. Ajde, malo ću te pustit. Moje brži. Moje brži. Da! Pobjedio si. Svaka čast. Bako, kako ti se ovo sviđa? Hoćemo nagovorit mamu i tatu da to kupe za kuću. Da. Za zvonište po njim kockama. Pa baka neće odlazit u Belišće više. Svaki dan ćemo se vozit. Da! E, ali mora kupit 3 komada. Tinu, tebi i meni. Pišite u komentare da nam Filip to kupi. Ma ako dođe vamo idemo na ninja poligon. Opet poligon ninja, ma nikakvi neću ninja. Ideš. Evo meni ninja. Ninja. Joj, šta je dobro. Nije ninja poligon, dođi. Ajde da vidim šta je to, ajde. Jesu ovo ninja poligon? Ha? Nije. Joj, pa ovo nešto tvrdo. Nije. Ma je. Dođi, plati me. Pa šta, sad niš ne radiš, ja ću te zakopat. Ajde. Sad pisi. Samo probaj. Samo probaj skočit na mene. Ljubav, jel dosta, baka je već umorna? Ne, nije dosta, bi se još igrao. A šta bi se igrao? Ajmo bolje na ove aparate gdje ne moram skakat. Da. Sva putat ko ti. Da. A nisam ja više mlada. Ajmo na unu. Na koje? Na košarku. Na košarku? Da. A ne znam igrat ni košarku, ali ajde, dobro, probat ćemo. Ajde. Okej, ajmo. Ajde da vidimo, ajde. Može. Ićemo na ovu dječju, to je za mene. Može, ajde. Ali moraš mi pokazat. Na ovu. E, a nemamo novaca. Ljubavi, nemamo novaca za to. Šta ćemo sad? Pitat kamermana. Da. Ajde, kamerman. Kamerman. I šipka, badi. Pa, za dala nam je frišku figu. Sad ću ja to popovit. Kako ćeš popravit? Dežuri da niko ne... Dobro, evo, dežuraču, da niko ne, ne najde niko. Ajde, požuri malo. Požuri. Požuri. Jesi li? Evo ga, prvi. Gotov? Šta radi? Da, prvi. Aha, tebi, ajde požuri. Požuri. Jesi? Ha? Šta, jesi meni i tebi? Da. Koji si ti maker, e? Ha, ha, isti baka, ljudi, maker i pol. 7, to, sredinu. Kako ste to napravila? Pa evo ti lopte. Da si napravila? Nemam pojma. Evo i tebi lopte. Ja sam brža. Ja sam bolji. Ma ti si. Ja sam brža. A ja sam bolji. Evo, koliko moraš ubacit? Ja sam 10. A koliko moraš? 12. Aha! Ja imam duže ruke od tebe. Hoćemo mi tu šta jesti ili ćemo sam tu bacati glupe lopte? Pa skakaj po trambolinu. Ne!
trošina se pumpa. Kaka pumpa? Pa ima je pumpa. Evo, gotov si. Bako, nisi ti umorna? Pa jesam malo. A dobro, malo jačaj. A ti baš toliko umorna, usvojit ću ti jednu igračku. Joj, pa to automat ne možeš, to samo ispusti s igračka dolje, to sigurno nećeš moći. E, potrošit ćeš bez veze pare. Moja je baka zaslužila da ju uhodim. Evo ga automat ćemo. Jao što su lijepe igračkice. Baš su lijepe. Joj, ja mislim da ćemo uspjeti. Joj. Mogu sam ovog za glavu. Jesam ti rekla da ne stavljaš pare. Još jednu samo za tebe. Ajde. Hoće mi ovo stati do Toma. Pa će to ja spavat s nama, jel da, u krevetu? Tom i Jerry. Tu ti je Tom i Jerry. Znam. Tu. Lija. Još nisam ni izgovorila, već je izgubio. Bak, za kuk uhvatiš. Za kuk si uhvatio i pala ti je. Gupio palat. Lija me, isterat će nas van. Meni neće, ja tu radim. Aha, a zato što ti tu radiš, mogo si onu košarku onako izmanipulirati. Aha. Ljudi, pišite u komentara, sam ja najbolji zaposlenik Amazingi. Je. Za vas imam jednu vijest. Do koje mjesece radim u Amazingi, ako se želite duže sa mnom, dođite. Požurite dok još ima mjesta. Tu tamo restoran? Da. Ču mi šeš jest? Da. Znaš ti koliko sam ja kalorija izgubila skakući se tamo na onim trambulinima? Pa ne smijem biti... Gle, nesto mi stomak. Pa ako još jedno pravilo. Ma joj, znaš šta muka mi je od tvojih pravila? Kad ideš sve još jednu stvar. Koju? Ostanite do glavi ide da saznate što ću baki napravit. Joj. Pojela? Jesam, prejela sam se. Idemo se sve penjati na onaj najveći zid. Maka šta? Ja sam se toliko prejela da više ne mogu. I znaš šta? E, tako stvarno. Slušaj me, dosta mi je tvog maltretiranja. E, sad ćeš li to onda ide sad pješka kuća? Opet? Pa ideš pješka kuća. E, pa baš li to ćeš pješka kuća? E, sad ćeš li ide. Hoćeš ti imat u srcu da ti mene izbaciš iz auta, da ja vidim. E, sad ćeš li. Ko ti mene patiš, ideš pješke? Ma kako bi baku pustio pješke, šta ti je? Eto. Ma daj. Ajmo kupit sladoled, nemoj se zezat. E, ne. Kupi sladoled. E, tebi neće, sad ćeš ti gledat kak ja jedem. No. A meni? Ne. Meni ništa. Ja volim ove od jagode. Meni ništa. Jao. Nema. Nisi radila treninge. I gotovo. I meni ništa onda. A jesi ti neki. Šta sam ja dočekala da ti meni neš kupi sladoled? Pa nisi radila. Pa jesam sve što sam mogla. Glupirala si se. Glupirala sam se. Ja sam tebi lijepo rekao da sve odradiš. Pa nisam mogla. Mogla se. Ma, otko ti znaš da sam ja mogla? Lijepo. Pa lijepo, kak si znao? A kak me možeš tu čizo, pa kakva sam doćeš? Ja ne mogu više, bako, evo tebi sad ovaj. Sad mi daješ, a nisi mi htio kupit. Evo. Ja ne volim od čokolade, ja volim od jagode. Pričekaj tu. Zašto da čekam? Eto! Kad pojede sad ovaj dođi. Kuće oni bez mene sada. Gledu oni bez mene. Kućete bez mene? Pa kud idete bez mene? Pa čekajte me! Gle, stvarno idu bez mene! Gle, odoše! Tiči, tiči, kad nisi tijelo u Amazingi skakat. Ljudi, pišite u komentara da zaslužila da ide pješke. Vidimo se doma! Joj, ne mogu vjerovati da su me ostavili. Da sam znala, ne bi toliko nijela. Stvarno, bez veze. Prazna bit baterija, više ne mogu nikog, ni taksi više ne mogu nazvati. Pišite u komentare da li da se ja vratim u Belišće ili da i dalje snimam s njima. Ja ne znam šta više sada da kažem. Eto, vi upišite jel da odem ili da ostanem i da dalje snimam. Evo vi odlučite. Aj bok, doviđorno. Ljudi, evo ga, stigli smo doma. Baka još sigurno neće skoro doći. A vi bacite te like i subscribe. Ako ne bacite te like i subscribe, mama i tata neće doći po vas pred školu. Gang, gang. Don't forget to subscribe, okay?